nemam stari lekove. Nisam, ni ja nemam. Ne koristi, ali kad im prođe rok trajanja, da li koristite neke lekove? Pa nikad ne su ni prošli rok. Ja že popijem tako da redovno pijem. I da njim ne je prošlo rok, ja ne koristim i ne vraćam dio apoteku. Zato što sam počela pomalo da ih koristim i ne vraćam početke. Eto, ne znate, niste znali da možete da ih vratite? Znači, može da se vrati, nismo znali. Pa ja uglavnom ne koristim lekove, ali ništa. Da li znate da možete lekove kojima prođe rok trajanja da vratite u apoteku? Znam. Pa gledam da ne prođe. Ako prođe, bacam. Bacate? U smeće, je li tako? Pa ima gde i bacam. Recite mi, da li znate da možete lekove da vratite u apotekama? Kad prođe rok trajanja. Da li ste vraćali možda neke? Navikli smo da se starih lekova i sličnog kućnog otpada rešavamo kao i svakog drugog smeća. Bacamo ih u kantu za đubre ili WC šolju. Stručnjaci poručuju da se ne zna šta je gore. Zakonskom uredbom pre nekoliko godina propisano je da građani mogu da lekove kojima je prošao rok trajanja odlože u apotekama koje su obeležene za preuzimanje istih. Od 2012. godine i u pirotskim apotekama Carlos Kacel u centru grada i Demetra u Tijabari Piroćanci mogu da predaju takve lekove, a kako dodaje Slađana Zlatković, direktorka apotekarske ustanove Pirot, odlaganje lekova na ovakav način obaveza je svakog građana. Apoteka Pirot je i u tom delu izreagovala, tako da smo obezbedili po propisu koji je zakonom regulisano, naravno, kontejnere za odlaganje lekova sa proteklim rokom. Apoteke u kojima postoje kontejneri su vidno obeležene u smislu da u apoteci pacijent može da odloži lek sa proteklim rokom. Vidna je samo ta nalepnica, kažem sve po zakonu i po propisima smo postupili, a kontejneri nisu vidni, oni su dostupni samo farmaceutu. Znači on se nalazi negde iza recepture, tako da pacijent samo preda lek, farmaceut ga dalje odlaže u kontejner. Istraživanja pokazuju da se u zemlji i vodi pojavljuju zabrinjavajuće koncentracije supstanci koje potiču od lekova, koje mogu da izazovu razne neželjene efekte. Dva aspekta pravilnog odlaganja su najbitnije. Prvo iz aspekta zaštitne životne sredine, a drugo iz aspekta javnog zdravlja. Otpad, odnosno farmaceutski otpad koji se odloži ili baci, da tako kažem uslovno, ili u kanalizaciju ili u kontejner, on u svakom slučaju dolazi do zemljišta, odnosno do vode koja se ponovo, jer farmaceutski supstance se ne razlažu i ne mogu tako naravno da se unište same od sebe stajanjem, one u svakom slučaju se infiltriraju i u vodu i u životinski biljni svet. Iako mnogi Piroćanci nisu upoznati sa štetnim efektima koji nepažnja i nerazmišljanje prilikom bacanja lekova mogu da izazovu, postoji i oni koji redovno odlažu svoje lekove u apotekama i njihov broj je sve veći. Po poslednjim podacima, svake godine u Pirotu prikupi se oko 100 kg starih lekova zajedno sa sekundarnim pakovanjima.